Ajde ovamo. Ispravi volan, gledaj napred. Sale, majstore, sale, majstore. Ti ćeš, onda ćemo veliki da kupimo biti. Šta ćeš onda kad poraste? Onda ću da vozim motor. Nećeš, ovdje da budeš živ, neš sigurno. Hoću. Ne. Sve da zgisu. O, zgisao se. Juri, bote. Kako si brz, zbriso si načisto, čoveče.